Danas sa nama devojke iz sastava Hurricane. Dobar dan. Dobar dan. Jel da kažem dobro vi nama došli ili bolje mi vas našli, obzirom smo mi došli kod vas? Bolje mi vas našli. Znate što me zanima? Je li vam već prešlo ono kao u pesmicu, s obzirom da ovih dana konstantno ponavljate iste stvari? Da. tako da vam najlakše dođe onaj deo kad ste u studiju, kad pravite muziku, uživate u umetnosti, može slobno se kaže da jeste umetnost. Najomiljeniji deo. Kažem sad njima, ne znam više koju rečenicu da izgovorim koju već nisam 100.000 puta rekao. Ali dobro, ništa u rok službe. Ništa nam nije teško. To. Ali to je lepo. Moram da kažem, malo pre ste rekle kada smo privatno pričali da vam nedostaju nastupi. Jako. Jeste razmišljali o tome kako biste sada u ovom trenutku kada je ludnica oko vas uklopili nastupe u sve to? Pa, verujem mi da bi uklopila zato što je to ono što mi volimo. Muzika je definitivno nešto što je naša ljubav i nastupi su sastavni deo toga, pored toga što se radi u studiju i stvara nova ovaj muzika. Svakako, eto, mi nestajemo, radimo dosta, Eurovizija je na pragu. Ne znam, mi bi volele da imamo neki nastup. Tako i zarađujemo, pa bi nam stvarno sve ovo lakše palo. A inače, zarada stagnira sada. Mene samo zanima, jeste dobili onu pomoć od države, ono 90.000 dinara? Nismo. Nas su zaboravili. Ne mogu da verujem. Ali bitno, predstavljate državu, niste dobili pomoć. Pa ja se nadam da... ja se nadam da ćete dobiti mnogo više od tih 90.000. Nekako mi se čini da, da imate dobru energiju kada je u pitanju ta Eurovizija i pesma se mnogima sviđa. Ali nekako kao da su podeljena mišljenja. Pa meni se iskreno sviđalo više ona prošla. Prošla ti se sviđa? Da. Nemanja Antonić je radio i prošlu i ovu, ali mislim da nam je stvarno pogodio tu energiju i evrovizijska je pesma. Ali znaš šta, možda sam se previše naslušala one, pa mi se onda čini da je... Daj vremena ove pesme. Oslušaj još par puta loko-loko, pa onako baš uđi u glavu. Ko je odlučivao o tome da snimite baš tu pesmu i da to bude evrovizijska? Pa niko konkretno. Svi smo se zajedno dogovarali, pošto smo u saradnji sa javnim servisom to odlučili zajedno. Kako zvuči ovo sa javnim servisom? Ali našli smo neki zajednički jezik i kompromis je bio u pitanju, tako da postojali su neki delovi koji su se možda nama sviđali da smo ih izbacili, ali bez obzira na to, sada je ova finalna verzija ta koja se svima dopada. Da, pesma je trebalo da bude još brže. Da, ovo je 15. verzija pesme. Znači, vi ste se naslušali pesme te i tekako. A koliko vam je bitno da vam se sviđa to što ćete, čime ćete predstavljati našu državu? I uopšte da vam se sviđa pesma koju ćete da snimite? Pa dobro, mi se uvek konsultujemo sa timom, uvek damo sugestije, njihova je uvek naravno poslednja, ali znaju da nam je jako važno da nam se pesma svidi, jer smo ipak mi izvođači i da bi preneo tu energiju koju imaš i koju svaka pesma ponosno nosi, stvarno moraš da je doživiš. Najbitnije je da osjetiš pesmu, a nama je stvarno baš legla i skroz u našem fazonu. I onda kad počnete da nastupate, onda je baš osjetite kada non stop peva. Kako vidite da će se odigravati sve ovo kad prođe ova situacija? Je li vam se čini negde, pošto svi pričaju o tome da će se iskristalisati neke stvari na estradi i da će zaista ostati samo oni koji su kvalitetni? Pa mi smo vrlo sveže na estradi, tako da mi nismo merodavne sada da komentarišemo da li će ostati, ko će ostati. Mi se trudimo, dosta radimo, ne samo nas tri, već ceo tim iza nas i sad baš možda iz tog razloga što smo sveže, imamo veliku želju da se borimo za svoje mesto pod estradnim nebom. Ali dobro, obzirom ovo jeste mlade i jeste skoro kročili na to muzičko tržište, ali ste ostvarili zaista izuzetan rezultat. Ono što ja moram da kažem, ja zaista jako dugo radim kao novinar i voditelj, ali čini mi se da se skoro nije pojavila grupa kod koje funkcioniše sve bolje. To je možda zbog manjka ženskih grupa generalno. A ne, nebitno da li je u pitanju muški ili ženski sastav, ali prosto iz nekog mog radnog iskustva nikada se nije desilo kod vas zaista sve, kako se to kaže, narodski fercera, kako treba, totalno. Tako je. I imate zaista, kada kažete tim, to je zaista pravi tim u pravom smislu te reči. Da, fino funkcioniše.
koliko mi... Šta mi to da kažete na tu temu? Koliko vam je bitno što uopšte ljudi iz tima vas podržavaju i razumeju? Verujem da kada se radi o većoj grupi, ljudi ne poklapaju se uvek mišljenja. Kako rešavate te nedoumice neke? Podrška je jako važna u svakom poslu, pogotovo u ovom. Mi imamo sreće što nas je tri i što se uvek međusobno dopunjujemo i što nam je sve nekako lakše i što imamo taj tim koji nas stvarno razume i koji radi za nas. Tako da to je dobitna kombinacija i uspeh ne manjka. Ja mislim, Ivana, da ti treba da počneš solo karijeru. Jel, ženo, ti kako si ušla među devojke, one nikako da odu na Euroviziju. Pa evo sad ćemo otići. Evo sad ćemo otići i Sanja ide treći put i pobedit će ženu. Treća sreća, dobro, to stoji, ali me zanima ovo, ja stvarno mislim da ćete otići. Kako vidite da će se rešavati ovo? Sad nam je rečeno da se ide u Rotterdam, mi se stvarno o tome radujemo, mislim da je stvarno red da ode. Eurovizija će se desiti. Jer nas neće zvati sledeće godine. Eurovizija će se desiti svakako, održat će se takmičenje. Sad, pitanje je da li ćemo mi otići tamo, otputovati, ili ćemo slati snimak koji smo već snimili, taj backup. Mi smo u Euroviziju već odradile. Mi smo pokrivene, spremne, sve smo odradile što treba. Tako da, Eurovizija kao takmičenje će da se održi, ali sad... To nam je svima jasno, ali neće biti kao što je bilo. Koliko vam je žao zbog toga? Jer imate priliku da se osvrnete na tako jednom takmičenju, ali s druge strane nemate priliku da živite to na pravi način kako treba. Da, stvarno nam je velika čast i privilegija, ali mi je mnogo krivo što nećemo doživjeti na taj način. Ja sam dobro, vas dve jeste. I to kad staneš na tu scenu, kad čuješ tu publiku, te krike, ne znam, nekako baš će im biti krivo što će biti bez publike, ali svakako se radujemo putu. Da, one su mene pripremali, ja sam bila spremna na to, međutim, eto, sigurno se neće održati na način na koji su one to doživele, ali dobro, ja sam srećena što uopšte idem. I kako vidite sebe? Na kojoj poziciji? Pa s obzirom da spremamo vrlo jedan dinamičan nastup, kakva je i pesma, mislim da smo baš onako ubali tu evrovizijsku notu i mislim da ćemo biti u top 3, top 5. Jeste, pa da onda zajedno svi slavimo. Recite mi u stvari, da li ste... imali nekih negativnih situacija kada je u pitanju pesma, tačnije komentara? Pa negativnih komentara uvek ima, ali naš fokus je trenutno samo na tom nastupu. Da, i samo pozitiva. Svako ima prava na svoje mišljenje. Mislim, normalno je da se nekome dopada, a nekome ne. Važno je da se nama dopada i da ćemo to stvarno izneti na najbolji mogući način koji mi možemo. Evrovizijskim fanovima se baš sviđa. Mi smo gledala neke reakcije. Oni su stvarno baš ishajpovani, što je nama baš bitno. Pa vidi, kad se pojave tri svetske ribe, ne može da se... A pritom sve tri svetski pevate, ne može da se ne svidi. To si ti rekla. Ali uopšte vas ne hvalim bez razloga. Ja zaista tako mislim, malo pre sam vam rekla, ja vas nekako doživljam kao svoje, s obzirom smo radili već par puta i da imamo potpuno otvorenu i lepu saradnju, pogotovo sa vašom PR komanom, koja je uvek raspoložena za razgovor. Uvek je na zadatku. Tako je. E sad, bez obzira što ne nastupate, meni se čini da vas ne manjka po medijima. Jo, to je tačno. Neki bi rekli da izlazimo iz frižidera. Neki su već rekli. Da, jest. Ne manjka nas, nije da nam smeta, ne smeta nam. Šta sam rekla? Da. Dobro si rekla. Ali dobro, oprostit ćemo ti obzirom da je ovo 10 intervju od jutros, moramo to da kažemo. Izvinite, mi smo imali jutarnji 10 intervjua, više ne znamo što pričamo. Sanja, koliko su te pogađali svi komentari i realno koji su se pojavljivali u poslednje vreme? Ne znam na što misliš. Pa mislim konkretno na tvog bivšeg dečka koji se pojavio u zadruzi. Ti nešto nisi želela... Koji su zaboravila? Bivši, pa šta? Sad razmišljam o njim. Ne bih se nešto osvrtala previše na to, jer sve što sam imala da kažem na tu temu, ja sam rekla kad je to bilo pre 6 mjeseci, pobogu. Tako da nisam nešto sad u poslu... A nije baš pre 6 mjeseci, ali dobro. A ne, 6 mjeseci kako vi niste zajedno, misliš? Pa ima. Ne znam još što. Da, okej. Ja sam mislila na aktuelne teme koje su se pisali u poslednje vreme, pa nije rekao prošlo baš 6 mjeseci. Što ne volim da komentarišem to previše i ne. Jel te nervira to? Znaš, mislim kao prošlo je, završilo se, zašto je sad pričao? Najnormalnija stvar, mislim da je to potpuno normalno, s obzirom da sam u javnosti pričala o njemu
dosta dugo pre svega toga. Potpuno je prirodno da se neko interesuje, ali i moje je pravo da o tome ne želim da pričam. Tako je, a jel tačno si počeo da treneš zbog njega? Netačno. Netačno, znači novinari srami ih bilo pišu laži. Ivana vam nekako popravlja ovi priču kada je ta tema u pitanju. Koliko si ženu imala momaka u posljednjih 7 dana? A ja mi se opitaš za trening. Da to odmah nema, sad sam u najgoroj formi. Izvini, šta si me pitala? Koliko si momaka imala u posljednjih 7 dana? Da li si mogla uopšte da ih popamtiš, a pogotovo da budeš sa njima? Evo su moji momci, posljednjih 7 dana. To su ti najbolji frajeri. Da, najbolji frajeri koji si mi da će bolje. Jel te dotiče zaista što te povezuju sa nekim ljudima koji nemaju veze nikakve? Znaš kako, ja sam vrlo svesna da se bavimo javnim poslom, vrlo sam svesna da svako ima prava na svoje mišljenje. Što se mene tiče, ja ne komentarišem druge i ne komentarišem izjave ljudi koji mi nisu bliski. I ne znam šta bi ti drugo rekla. Jel voliš fudbalere? Ma obožavam sportiste. Da znamo kakvog sledećeg da ti prikačimo. Posle ćemo se dogovoriti ko je tačno frajer po tvom ukusu. Pa da mi ne komentarišemo što je život. A u kakvim si odnosima sa Sandrom Afrikom? Pa mi smo koleginice, samo ja stvarno poštujem sve kolege na sportu. I poštuješ sve ono što je rekla za tebe? Pazi, ja nisam uopšte u toku, jer mi uopšte prvo nismo bile u Srbiji, mnogo radimo, znači bukvalno nemamo vremena za privatan život, kao što možeš i da vidiš. Zajedno smo 24 sata dnevno, tako da stvarno ne znam šta bi ti drugo rekla. To je istina. Jel dosadite jedna drugoj obzirom da tako puno vremena provodite zajedno? Da, da dosadimo. Ali Sanja je večito neprisutna na času. Vrlo sam prisutna, čula sam samo majke mi. Pažljivo prati. Sve dok nas ne pitaš matematiku je cool. Da. Za sledeći čas fizika. Muzičko. Jel može muzičko? Muzičko može. Dobro. Onda ćemo sledeći put spremiti neku pesmicu. Kakvi su planovi? Jo, kakvi su planovi? Pa planovi su da odamo u taj Rotterdam, da pobedimo i da se vratimo, posle snimimo još i da budemo na onoj terasi tamo. I to nam je to, da. A jel verujete u ono zaista kakvi su misli, takav vam je život i da možete neke stvari da prizovete? Pošto non stop pričate da pobedimo, da pobedimo, da pobedimo, ja zaista mislim da ovi ima velike šanse za to. Pa ja verujem uvek u vas. Ja i takako verujem. Koliko vas hvalim, neko će misliti da vam se uvlači. Pre godinu dana nisam to mislila, ali sad sam nekako dobila još jaču želju i smatram da možemo da pobedimo. Ja mislim da uvek kad nešto želiš u svom životu, to prizoveš svojom energijom. Meni se baš uvek tako dešavalo. Tako da verujem u ovo. Univerzum nas sluša. Jeste. Da. Eto. Sanja, rečite vas da. Planovi su da nastavi da nas sluša. A kad su planovi, malo se naspavite? Uf, to nikad, verovatno. Dobila sam stvarno hronične podočnjake kao Ana. Ana će vam reći nikada. Kod Ane je plan. Ajde, recite mi kakvu saradnju imate sa Nemanjom. Fantastično. Nemanja tu od starta. Jeste, on tačno zna da nam pogodi žicu i za pesmu i za hit. Ne kritikuješ? Nikad. Nikad. Ne, on ima tako divan pristup. On je toliko smiren da to... Jesus Christ. Psiholog. Znaš kako ja zamišljam da to izgleda kad vi snimate pesmu? Da bukvalno non stop tu nešto skačete, igrate, pevate i onda mi nekako Nemanja koji je smiren deluje kao da će da poludi zbog vas otprilike. Nemanja baš voli što nas tako radi, ta muzika koju on pravi za nas. Stvarno nas razume i stvarno je profesionalac i svaku pesmu koju nam je odradio je hit. Tako da je biće i loko. Dobro. Ajde sad samo za kraj da vidimo kad mi plaćate ovo što sam vas ovoliko nahvalila. Jel to kad se pogase kamere? Kod Ane je. Kod Ane. Ana će regulizati. Buđelar je to. Ana nam je sve. Sad ću opitam Nemanju pa ćemo da vidimo šta će onda kaže ovo. Hvala vam puno, devojke. Nemanja Antonić danas sa nama. Rekoh ja devojkama da ću te pitati kakve su. Prvo dobar dan i dobro nam došao. Zdravo, hvala vam što ste došli. Pa, mislim, u jednoj reči sjajne. Stvarno, ja sad kao razmišljam nešto dalje, kažem sad kao ovakve, onakve, stvarno su sjajne, onako nekako za zamisliti. Ali iskreno mi reci, da li to pričaš sad zato što sede preko puta tebe ili... Ne, zaista ne. Mi nekako od početka se znamo, od početka njihove karijere, i srpske, a i one strane pre toga, tako da nekako od početka se razumemo.
u nekom smo sličnom muzičkom, što se kaže, razmišljanju i nekako funkcioniše. Ja sam malo pre su i ona rekla onako malo blaži, imam razumevanja, opet s druge strane nekako one to prepoznaju i onda postoji zaista jedna onako prirodna saradnja, kako bih rekao. Sve to nekako dođe prirodno. Kad je nešto dobro, kad im se nešto dopadne, to prođe i nekako sve ide na tom nekom muzičkom nivou i to je nekako najbitnije meni. Da se njima to dopada i vidim da one reaguju kad im se nešto dopadne, onda se i one bave time onako dosta posvećeno. Ti si nekako od samog početka tu radio si ove dve pesme za Euroviziju. Tako je, Hasta la Vista i sad Loco Loco. Ali si od početka njihove karijere, to što si pomislio kada si ih prvi put video, jesi mislio da će biti ovakve zvezde? Nisam razmišljao da li će biti zvezde, ali sam rekao konačno nešto ovako kod nas. U smislu da sada je već svima jasno, meni je bilo od početka jasno kako one vokalno, koliko su jake vokalno, sve tri, i u paketu, koliko su jake u tom nekom smislu vizuelnom, da zaista to podsjeća na nešto što smo mi doskoro viđali samo u inostranstvu. A onda kad sam ih video i na kameri, kad sam ih video i kako se ponašaju, odnos prema poslu, kako vreme prolazi, kako se one razvijaju, kako se unapređuju, kako retoriku unapređuju. To je onako stvarno podsjeća na nešto što mi kod nas nismo videli. I onako, mislim, kad se pojave njih tri, ono prvo gledaš tri stolice gde su ti, a ne jedna. Mislim, interesantne su, stalno su nasmejane, stalno su pozitivne, stalno pričaju o muzici, stalno su u tome. Tako da nekako zaista ta energija koja uđe, taj hurricane koji se pojavi, zaista jeste to stvarno i u privatnom ovako odnosu i na medijima. Tako da ja sam nekako od početka nekako sam prepoznao da se nešto ozbiljno novo i ozbiljno dobro pojavilo. Kakve su za saradnju? Šta te nervira kod njih? Reci mi, molim te, mora nešto da te nervira. Pa nemam ja puno sad nešto kao da me nervira u tom smislu. Evo zaista nemam. Možda za razne neke druge ljude mi mogu po nešto da izvojim. Znaš šta je kod njih? Kod njih je što su tri. I onda ono što te kod jedne možda malo kao nervira, druga to ne pokazuje, druga to nadoknadi. Ili kao što ti je kod jedne super. Tako da nekako kad ih ovako posmatraš u celini, stvarno su ono 150 grama ovoga, 150 ovoga i 150 onoga. I onda nekako to sve funkcioniše kao stvarno fantastično. Nemam kao nešto sad da me nervira. Malo kasne ponekad, ali uvek, evo, uvek Sanja dođe na vreme. Tako da i kad ova druga kasni, ova dođe na vreme. A onda kad ova je obrnuta. Tako da nema, stvarno se dopunjuje odlično. Nemaš ništa. Da, skroz u tom smislu nekako jedna drugu dopunjavaju i onda nemaš ništa da kažeš. Tamo hoćeš nešto kažeš, ova druga je dobra, tako da. A to što Sanja uvek dođe na vreme znači da je ona najodgovornija? Da, Sanja dolazi iz najveće daljine od mene i uvek je prva. I uvek mi krenemo da radimo, onda se tu pojavi Ivka koja uvek kasni, izvinjava se i to je. Onda Ksenija šalje poruke kako je ista. Svaki put isto. Svaki put. I svaki put se dogovorimo će bude drugačije, opet bude isto. Opet nije stigao taksi i opet je nešto. Ali šalu na stranu, zaista nekako kad se radi posao i kada treba da se odradi posao, nikad nisu kad treba da snimimo nešto. Uvek tu bude priče, vamo tamo, ne znam, psihologija, psihijatrija, svašta nešto, šta se desilo u privatnom životu, jednoj, drugoj, trećoj, na svetskoj, domaćoj sceni, podzemlje, sve mi to prečešljamo i onda kad uzme da se radi, zaista nekako uvek su na visini zadatka. Nema nikad jao, sad mi se ne peva ili da nešto ne ispadne dobro vokalno i to. Nego kad uđu u gluvu sobu, uvek su ti take-ovi budu kao da im je ono što se kaže posljednji dan da pevaju. Nemanja, kad prestaneš da radiš sa njima, obećaj mi da ćeš mi reći sve te tajne. Da, to se spremam. Kad im se nešto ne dopadne, evo onda ćemo, da. A reci mi, koliki je izazov raditi sa takvim prvo ženama, a drugo i vokalima? I da li ih recimo, kada ti pevaju u studiju, je li ih često vraćaš ili se to desi nekako da... Pa sad što se tiče vraćanja, ja tu malo jesam onako cepidlaka, kako već. Jesam malo perfekcionista, da, tako da tu to malo traje. To malo traje, ali nekako meni stalo i jedna i druga i treća mogu puno da daju sa svojim vokalima. I onda nekako što više take-ova imaš, to imaš više materijala da ti posle sklopiš da bude najbolji. U tom smislu nekako to malo traje, više možda zato što ja hoću da budem siguran da sam svaki detalj iz svakog vokala uzeo, a ne zato što one sad kao nešto ne mogu. Tako da u tom smislu, kad imaš dobar materijal,
onda ti je nekako stalo da ga zaista što bolje iskoristiš. I onda to i traje i tako dalje i tako, tako dalje. Tako da u tom smislu, malo traje, ali mislim samo da bi bilo, bolje, ne zato što su one sad kao nisu na visini zadatka i to. Ali ja sam 100% sigurna da tebe drugovi pitaju svašta o njima. Pa dobro, mislim to je nekako kad su njih tri u pitanju, to je uvek bude tih pitanja, naravno. Tako da pa uglavnom ove neke muške priče kakve su ovakve, onakve, to je... Koja je najbolja, koja najbolje izgleda? Jel traže da dođe u studio kada su one tu? Pa uglavnom stižu poruke od tih mojih kolega koji se bave također producentskim poslom i to, tako da uvek bude tih, ma mislim, pitaju svašta, to je nekako normalno kad se radi o njima, naravno da su one u tom smislu i atraktivne i ostavljaju utisak u svakom smislu, tako da velika je frka tu. Kad god je u pitanju Hurricane, uvek bude Hurricane. Kolika je čast i zadovoljstvo raditi pesmu za Euroviziju? Pa, ne buđe to svim... Meni iskreno velika i čast i zadovoljstvo i odgovornost negde. To je onako nacionalna stvar i ono što mi u drugim sportovima ili nekim drugim delatnostima imamo taj nacionalni moment, to je u muzici nekako Eurovizija. Zaista tu svako od nas predstavlja svoju zemlju i nekako je velika odgovornost da to sve ispadne drugo takmičarskog je tipa. I onda tu uvek imaš taj moment, aha, šta će neko drugi da to bude. A nekako ove godine je to meni iskreno lakše, zato što, opet kažem, imaš materijal koji je vrhunski pevački, što je jako bitno, vrhunski scenski, što mi ovde nemamo često priliku da vidimo. Njih tri su onako baš po nekim standardima koje ovde ne viđamo često i onda je toliko lakše tu Euroviziju nekako ono da dostaviš određeni kvalitet. Toliko je lakše i utoliko je teže, jer moraš da napraviš jednu pesmu koja nekako sad sve to ima. Ne može jedna pesma da bude kupus, da ima baš sve. I onda sad jedna hoće ovo, druga ovo, treća ono, i onda sve to spakovati. Tu je javni servis opet takođe u produkciji te pesme, opet autori sa četvrte strane, onda sad sve to treba spakovati nekako da bude od početka do kraja zaokruženo i da bude dobro i da one pevački budu dominantne i da igrački budu dominantne, tako da to sve nije lako, u tom smislu je stres i malo traje, ali je mislim nekako, ne znam, ja imam to kao kad je nacionalna stvar u pitanju, pogotovo meni što sam ovako mlad i to drugi put za redom, tako se desilo da je Jasta Levista i Loko Loko da su moje kompozicije, tako da nekako jeste zaista velika odgovornost i velika čast i meni je nekako najdraže to što se njima dopalo, to što su one odreagovale i što ja vidim da se to njima dopada i onda je to nekako meni ipak najveća sreća. Gde ih vidiš kada je Eurovizija u pitanju? Misliš na kom mestu? Pa ja ih... Pa još nisu izašle sve pesme. Ja sam stigao da preslušam sve pesme koje su do sada izašle. Ima par pesama koje su dobre. A po mom nekom mišljenju najbitnije je da se one plasiraju u finale. Da to drugo polufinale prođe i da mi svi zajedno, što se kaže, uđemo u finale. Ono što ja vidim po reakciji tih eurovizijskih fanova da oni svi njih kotiraju jako visoko. I meni se čini da će biti kotirane visoko, zato što jesu format onako vrlo, vrlo ostavljaju utisak, vokalno ostavljaju utisak. Napravili smo pesmu koja jeste po tim nekim, ajde da kažemo, standardima, gde one zaista mogu da dominiraju na toj bini. Snimljen je taj backup tape prošle nedelje u RTS-u i ja sam imao prilike da im već vidim Euroviziju. To uživo pevanje, uživo nastup i to, ja mislim da one gore. Bukvalno da gore i kidaju i sevaju. I ja sam im rekao, ovo što ste snimile, samo to uradite u Rotterdamu i mi smo svi mirni. Želim iskreno da mi kažeš. Dobro. Da li misliš da mogu da naprave svetsku karijeru? Ja mislim da se one razvijaju u sjajnom smeru. Mislim da one već su sjajne u raznim nekim domenima, što se kaže, i nekako je to iznad našeg proseka. E sad, svetska karijera podrazumeva opet mnogo više od toga. Podrazumeva strategiju, podrazumeva taj biznis moment, podrazumeva financije, podrazumeva da one u svojoj, na lokalnom nivou budu zaista top, top, top i onda da već, kad, što se kaže, udare plafon ovde negde u Srbiji ili na Balkanu, a tom plafonu se jako brzo, vrlo brzo dolaze dotle. Ja bih voleo da oni imaju te ambicije. Čini mi se da imaju i ja nekako mislim da
da, ajde ovako kažemo, da su potencijal da se razvijaju do svjetskih granica. Tako da, ako one to budu želele i ako one budu ovaj, prihvatile, to je nekako odluka do njih, da, ja mislim da mogu. Mislim da apsolutno mogu. A, jel veruješ da će ti tada kontaktirati za neku pesmu? E, to već ne znam. To već nisam siguran. Ovaj, mi imamo nekako dobru saradnju i ako je pesma dobra, opet kažem, ako se, pošto oni reaguju nekako na muziku, i to je ono što meni nekako najviše prija kod njih, zato što uvek znaš da ako je nešto dobro i ako im se dopadne, one će to uvek da kažu. I cela, oni imaju jako ozbiljan tim koji radi iza njih i tako dalje, ali mislim da svi negde mi potajno, ne ni potajno, nego da uvek mi svi prepoznamo da pogledamo u njih, ako one sve tri klimnu glavom i ako se to njima dopadne, što je nekako i prirodno. To kad pevač peva pesmu koja mu se ne sviđa, pa to je već u startu bez veze. Tako da... Ne mogu da dozvolim sebi da završim ovaj intervju sa tobom, a da ne pomenem neke ljude sa kojima si radio i mislim da si negde oštećen zato što se malo više ne eksponiraš i iz razloga što si zaista kvalitetan i kvalitetan u tome što radiš. Da kažemo, Milica Pavlović, Aco Pejović, Pored devojaka. Da, pa ima i sa Milicom Pavlović i sa Acom i sa Editom i ima raznih tu pevača. Ovaj, hvala ti na tako lepim rečima. Nekako ja, pošto i tata moj dugo u tom poslu i onda isto kaže moraš sad kao Eurovizija, treba da se pojaviš, da ljudi čuju, da znaju. Nekako meni ovaj, to ne smeta toliko. Nekako ja sam vezan za muziku i smatram da je dovoljan taj potpis gde već postoji potpis i da ljudi koji su iz posla ili ljudi koji trebaju da vide ili se interesuju ko je nešto napravio ili ko je napisao neku pesmu i svakako to ljudi i vide. Tako da meni nekako, ja kad bi mogao da ne izlazim iz ovog studija i da ništa ne kažem, to bi možda bilo i najbolje. Ali i ovako je super i mislim, treba pričati. Generalno posao autora je onako dosta zanimljiv i vidim da je ljudima dosta bitan ceo taj proces, im je prosto zanimljiv šta se dešava iza kamere, tako da nije loše povremeno malo i o tome pričati. E sad, za kraj da mi obećaš da ćemo raditi jedan intervju, da ćemo pričati o nekim drugim ljudima i nekim drugim saradnjima i onome što planiraš u budućnosti. Hoćemo, naravno. Snimamo. Znači, hoćemo, naravno. Moram ti kažem nešto, ovaj, pošto sam ja, meni ova muzička karijera, odnosno producentska i autorska karijera je već nekako krenula. Ja sam dosta u tome, ali ja sam ozbiljno se nameračio da pevam. Tako da sam spremio dosta pesama za sebe i dosta su visoke moje pevačke ambicije, tako da mislim da će biti ovaj prilike i da ćemo se Bože zdravlje viđati i da ćemo pričati. Čekaj, i o tome. Znači, nećeš da se eksponiraš kao autor zato što ćeš da se eksponiraš kao pevač? To je sad kontra pitanje. Postoji tu jedna šizofrenija što s jedne strane ja kao ne bih nekako ne osjećam veliku potrebu da pričam, nekako mislim da ljudi to sami vide, ko hoće da vidi, a s druge strane, evo, mislim, dobro pitanje. Ovaj, postoji neki deo kod mene koji ovaj, razmišlja i o toj Euroviziji, tim koncertima i tako dalje. Tako da... U krajnjem slučaju možeš da napraviš, kako se to kaže, ne kaže se duet sa njih tri. Ko zna. Kako bi to moglo da se kaže? Da se priključim kao četvrti član. I imaš apsolutno ovaj uslov da budeš uspešan. Dobro radiš muziku, Ana može da radi PR, mi ćemo pomognemo sve što treba i super. Dogovor. Hvala ti. Dogovor, hvala vam.